Izgradnja brze pruge Beograd-Budimpešta kapitalni je državni projekat koji će doprineti sveukupnom poboljšanju saobraćajne infrastrukture u Sremu, ali i šire, istakao je Nenad Stanisavljević, PR infrastrukture železnice, gostujući u našoj emisiji Reakcija. Podsećam da će vozovi na ovoj relaciji krenuti brzinom od 200 km na sat, što je zaista veliki pomak, ne samo kada je reč o kvalitetu putovanja, kvalitetu saobraćajne železničke usluge u Srbiji, već i kada je u pitanju podizanje nivoa života standarda u Srbiji, koje će na ovaj način biti u velikoj meri unapređeno. Izgradnja pruge podrazumeva kompletnu promenu infrastrukture, gradi se veliki broj nadvožnjaka i podvožnjaka, koji imaju za cilj da poboljšaju bezbednost saobraćaja na tim deonicama. Kao i za svaku drugu situaciju, ne samo kada je reč o brzoj pruzi, nego kada je reč i o bilo kom drugom putnom prelazu gde se ovakve aktivnosti, ovakvi poslovi realizuju, pre samog početka radova infrastruktura Železnice Srbije je uradila projekat organizacije saobraćaja u uslovima zatvaranja za saobraćaj drumskih vozila ovog putnog prelaza. Taj projekat je urađen, prošao je sve procedure, prošao je sve odluke i 16. decembra prošle godine resorno ministarstvo je na osnovu tog projekta izdalo odgovarajuće rešenje o zatvaranju saobraćaja na navedenom putnom prelazu zbog početka gradnje nadvožnjaka na brzoj pruzi. U okviru projekta radi se rekonstrukcija velikog broja železničkih stanica u Sremu koje će biti potpuno opremljene i privedene nameni.